Novčanik je pun para. Dok je šetao putem iz škole, dečak je ugledao novčanik na zemlji. Bio je pun para. Srce mu je zaigralo. Konačno bi mogao da kupi ono što je dugo želeo. Osvrnuo se. Nikoga nije video. Bar je tako mislio. Seo je na klupu, otvorio novčanik i izbrojao novac. Bilo je dovoljno da kupi patike, novu igricu, pa čak i da počasti drugare. Ali među parama je pronašao nešto neočekivano. Fotografiju starijeg čoveka i male devojčice. Na poleđini je pisalo: "Za dedu, tvoj poklon za penziju." U tom trenutku prišao mu je stariji čovek, vidno uznemiren gledajući levo desno. Dečak je prepoznao čoveka sa slike. Ustao je, prišao mu i tiho rekao: "Izgubili ste ovo." Starac ga je pogledao, suze su mu krenule niz lice. Nije rekao ništa, samo ga je zagrlio. A dečak? On nije kupio patike, ali je prvi put u životu osjetio koliko vredi biti dobar čovek.